Zdravo društvo, Dino Ludenković, idemo, ja i Todora, snimamo vlog trenutno, idem ja do nje, pa da vam kažem, ovo je naš prvi vlog, meni se ne vidi što idemo sada trenutno, se lepo vidim, preko se ne vidim, popravit ću to, znači ja ću morati... Sad da... Da se ne vidimo neba. Znači, ovo je naš prvi vlog. Imađemo part 1 i part 2. Ja sam mnogo uzbuđena. Ovo je naš drugi video. Treći. Znači, eno je tamo Teodora. Vidimo se kad ima. I ćao ljudi, ovo je Teodora. Ćao. Ne vidimo se baš lepo. Zato što je jako sunce pa... Da, nismo... Približ se vamo, brinu što se ne viš. Znači, ovo je naš prvi vlog, mi smo mnogo srećne. Da. Drugi, imat ćemo part 1 i part 2, pošto meni ne može sada stane u telefon. Inače, da vam kažem, mi sviramo sa telefonom i idemo do plaze. Da? Da se prošetimo. Do plaze, a možda ćemo i... Da. Možda i nećemo, nismo još sigurne. Da, dogovarit ćemo se uz put kad budemo išli. Ona tamo iza negde živi. Da. Na pojma nije gde. Kada ćemo zanimljiva mesta. Da. I kad se budemo vraćali, ja ću nju da otpratim do kuće. Pa ću onda ja da odem kući. Pa jedva čakam kad budemo stigati. Teodora se ništa ne vidi, znači približi se. Evo, približi. E tako, znači... Šta sad da kažem? Šta? Jedva čakamo kad budemo stigli do tamo. Ajde, javit ćemo vam se, ići ćemo do Vegi, može? Ja sam ponula pare, pa ćemo da kupim nešto. I teći kuća. Vidjet ćemo se kad budemo stigli do nadvožnjaka ili do Vegi. Ćao! Nemoj ta. I evo, stigli smo do Vege. To je sad ćemo stigli za... Zašto pričaš tako tiho? 5 minuta, nemam pojma. Znači, evo, stižemo do Vege. Da. Hvalimo. Ja volim da idem napraviti. Dodora, ti se ne vidiš uopće. Znači ne vidiš se uopće. Zato što ti loše držiš telefon. Da, to sorry. Ajde sad, možeš vidjeti. Evo. Znači, stižemo još malo. Evo te ljudice. Mi se bavimo. Stigli smo do Vege, sad ćete Dora da drži kameru kad budem ja kupova. Samo ću ona da mi priču šta ćemo, ne? Sam da se vidim, ok, vidimo sebe. Znači šta ćemo da kupimo. Samo posle ćemo da pozdravimo, evo, pozdrav za Nataliju, Nataliju Jovanović i Dragana Kofilović. Da. Evo, stigli smo do Vege i sad ćemo da kupimo. I evo, kofilović. Uzela ovo. Ja sam najbolje. Pa se vidimo poslije. I evo, završili smo. Ajde. Uključujemo Lego. Ok, nije da se uključujemo Lego. Uključujemo. Rad nam je baterija, znači mi je da uključujemo. Kako je ono nešla? Lego, to je evo, kažemo lepo. Idemo, gde ćemo sad? Hoćemo da se prošetamo u grad ili u plažu? Ja bih pre u grad. Nije. Hoći u grad. Tamo ima više stvari da se vidimo. Krenuli smo na ljudima. Če završio sa crkom, to što sam ja završio. Mislim, stvarno je dobro da smo da požurimo. Nije ništa. Učinu smo sad se djela. Inače, ja sam ponela jednu knjigu prema kojoj sam pakovala torbu. Da, Zorana. Zorana. Volimo te Zorana. Znači, ok, znači, evo, ovo se završila prva epizoda. Da. Da. Vlog. Imaćemo... Bilo je jako kratko.
ali... Da, 4 minuta, ali nema veze, znači... Sljedeći put. Da, vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Lajkujte, šerujte, subscribe-ujte. Da, komentar. Ćao! Ćao!